Dobroveče, počinje Dnevnik N1. Ja sam Tanja Veselinović. Ovo je Vest dana. Struka traži da COVID propusnice važe celog dana. Protivnici mera i vakcinacije protestovali ispred zgrada Predraga Kona i Branislava Tiodorovića. Iza svake njihove odluke ili predloga stojim ja. I ja sam taj koji jedini može da bude kriv. Prema tome, nemoj da idu ispred njihovih stanova, neka dođu ispred mog. I ostale teme u Dnevniku večeras. Elektroprivreda Srbije platila skoro 230.000 evra enkriptovane telefone sa stepenom zaštite većim od aplikacije Sky, koju su koristili članovi Belivukove grupe, otkrio BIRN. Vladajuća koalicija i kompletna opozicija u ovom trenutku u Beogradu mogu da računaju na identičnu podršku, 31%, pokazalo istraživanje Demostata. Majka 21-godišnje Nine Rađenović poginula je u junu u saobraćajnoj nesreći u Novom Sadu, saslušana u policijskoj stanici zbog, kako se navodi u pozivu, nasilničkog ponašanja na javnom skupu. Sutra pretežno sunčano i malo toplije. Svežije, temperatura do 14 stepeni. Lekari, među kojima i oni koji su članovi kriznog štaba, smatraju da mera koja podrazumeva COVID propusnice od 22 sata nije dovoljna za smirivanje trenutne epidemiološke situacije u Srbiji. Dok se razmišlja o pooštravanju mera, protest protiv istih stigao je ispred vrata lekara i to bukvalno. Nekoliko desetina onih koji se protive merama za borbu protiv koronavirusa protestovalo je ispred stanova lekara koji su članovi kriznog štaba. Ja sam epidemiolog, zlikovac je virus, a oni su se svrstali uz zlikovca. To treba da im bude jasno. Obraćam se svim građanima Srbije. Ne svrstavajte se uz zlikovce. Skandirali su da sam Mengele, a on se smatra najgorim zlom što postoji. To im zbog porekla nikada oprostiti neću. Ne mogu da verujem da ima i takvih ljudi među nama. Meni neko da viče da sam Mengele, nacista, ustaša. I meni i Predragu Konu. I to ko viče, čisti fašisti. Nije mi sve jedno, pre svega zbog porodice, ali nisam zvao policiju. Apsolutno ne menjam svoje stavove jer ne razmišljam isključivo o sebi, već o narodu i o životu ljudi. Poverenica za zaštitu ravnopravnosti upozorava da je ugrožena bezbednost lekara, ali i da je stavljanje žutih traka na protestu vređanje žrtava holokausta. Protest je osudio i ministar zdravlja. Nezapamćeni bezobrazluk. Poručuje da Predrag Kon i Branislav Tiodorović nisu ni za šta krivi. Oni su moj izbor za članove kriznog štaba i za svake njihove odluke ili predloga stojim ja. I ja sam taj koji jedini može da bude kriv. Prema tome, nemoj da idu ispred njihovih stanova, neka dođu ispred mog. U ugostiteljskim objektima u noći između ponedeljka i utorka izvršen je 161 nadzor i izdato prekršajnih naloga u vrednosti od 700.000 dinara, saznajemo u komunalnoj miliciji. Covid propusnice, čija provera kreće od 22 časa, pojedine ugostitelje je navela da objekte zatvore baš u to vreme. Da li to govori da su poslodavci nespremni zbog svojih zaposlenih koji možda nisu vakcinisani, to ćemo videti. Mislim da to nije opravdanje, da se o ovome dosta dugo već i priča i da je bilo vremena za dobre pripreme. Potrebno je da nam budu partneri, ne da ih kažnjavamo, nego da obezbede uslove, da poštuju COVID certifikat. Nije samo do poštovanja COVID certifikata, smatraju neki ugostitelji i navode neke od razloga zbog kojih odlučuju da lokale zatvore do 10 uveče. Zamislite, dođe momačko od 15 momaka, oni piju od 7 sati, negde na 8. rakiji, ja kao najbitniji COVID redar koji legitimiše, priđem i kažem: dajte mi svi COVID, koliko vas, četvorica, petorica, ajmo napolje, izađite, ženit će se drugari drugi put. Šta mislite, ne bi me spaslo 5 interventnih, a ne 2 komunalna policajca. Da COVID propusnice od 22 sata nisu dovoljne, smatraju lekari i članovi kriznog štaba i najavljuju moguće pooštravanje mera. Sanja Sovrlić, N1 Beograd. Na proteste ispred zgrada dvojice epidemiologa osvrnuo se i predsednik Srbije, rekavši da je to skandalozno. Sad ste vi došli ispred kuće Bate Tiodorovića i Predraga Kona, vičete Predragu Konu da je Mengele. Pri tome znate da je i Srbin i Jevrejin. Pa njemu govorite da je Mengele.
A što je Mengele? Zato što bez dinara se trudi, bez dinara koji bi dobio od države, zajedno sa Batom Teodorovićem u Nišu, se trudi da uradi nešto da sačuva neki od života. I to uglavnom neodgovornih ljudi koji misle da su zaštićeni tako što trpaju neku mast u nos, a bele luk u uši. I vi to stanete, gledate, ne verujete da je moguće da vam to neko govori u 21. veku i onda im nije dovoljno da protestuju na glavnim trgovima, nego su toliko ostrašćeni da idu da tuku valjda ljude po kućama. Pa nećete da tučete nikoga. Statistika poslednjih dana pokazuje da od ukupnog broja zaraženih koronavirusom između 10 i 15% čine deca, kaže načelnica klinike u Tiršovoj Snežana Rsovac. Samo u Nišu je danas, potvrdio je ministar zdravlja Zlatibor Lončar, hospitalizovano 17 dece, od kojih su pojedine i na respiratorima. Zbog toga se ponovo razmatra i model nastave u školama. Ministar prosvete Branko Ružić kaže da će konačnu odluku doneti tim za škole u dogovoru sa kriznim štabom, ali da, kako objašnjava, nije realno da deca predškolskog uzrasta i učenici do 6. razreda u ovom momentu pređu na online nastavu, jer se onda postavlja pitanje ko će čuvati tu decu. A evo i zvaničnih podataka Ministarstva zdravlja. U poslednja 24 sata još 63 osobe umrle su od posledica COVID-19. Novo zaraženo je 7840 građana od 26498 testiranih. Na respiratorima je 267 obolelih, a na bolničkom lečenju je 6789 pacijenata. Elektroprivreda Srbije nabavila je krajem 2019. godine programe za enkripciju sa najvećim stepenom zaštite za 20 mobilnih telefona i za to platila 227.000 evra, odnosno 26,7 miliona dinara, što se vidi na osnovu tenderske dokumentacije i ugovora u koje BIRN ima uvid. Posao nabavke enkriptovanih telefona dobile su dve firme, ranije malo poznate javnosti, ali sa značajnim poslovima u oblasti bezbednosti, Intelsec i Orbita Technologies, navodi BIRN. Pozivajući se na ugovor o poslovnoj tajni, EPS je odbio da BIRN-u dostavi informacije o tome šta je bio razlog ove nabavke i ko koristi navedenu opremu. Eksperti sa kojima je BIRN razgovarao kažu da je oprema koju je nabavio EPS neprobojna i daleko sofisticiranija od, na primjer, aplikacije Sky koju su koristili članovi klana Veljka Belivuka. Na predstojećim beogradskim izborima opozicija ima šansu za pobedu ukoliko se ujedini, pokazuju rezultati telefonske ankete koji je početkom oktobra uradio istraživačko-izdavački centar Demostat. Na uzorku od 1200 Beograđana zaključena je podela, to jest da bi naprednjaci i socijalisti sa jedne i kompletna opozicija sa druge strane dobili po 31% glasova ispitanika, dok preostalih 38% čine oni koji su neodlučni, neće da kažu za koga će da glasaju, neće da glasaju ili smatraju da ne postoji partija ili koalicija koja može da reši probleme u Beogradu. Istraživač Demostata Srećko Mihajlović kaže da je ova anketa pokazala da, kako je objasnio, opcija bojkot u glavama Beograđana ne postoji. Najviše glasova, da tako kažem, dobilo je 52%, dobila je ponuda koja glasi ovako. Nevažan je broj kolona, važan je dogovor opozicije. I čini mi se da to odslikava odnos prema ovoj aktualnoj zbrci koja postoji među opozicijama, koja se prepire o broju kolona, a ne o samoj potrebi udruživanja. Nakon što je predsjedništvo Narodne stranke napustio advokat Borivoje Borović, iz partije Vuka Jeremića izašao je i predsjednik Odbora za privredu i preduzetništvo Vladimir Kovačević. Razlog je što nisam uspeo da nametnem teme zbog kojih sam se angažovao u Narodnoj stranci, a to su privreda, finansije i ekonomija, rekao je Kovačević za portal Nova RS. Borivoje Borović odlučio je da se posveti svojoj advokatskoj karijeri, a Narodna stranka mu se zahvalila na dosadašnjem angažovanju.
U prostorijama SNS-a održan je novi sastanak predstavnika te stranke sa koalicionim partnerima iz SPS-a. Taj sastanak pratila je naša Ana Novaković. Ana, ima li konkretnog dogovora o zajedničkom nastupu na izborima? Dogovora, osim toga da je rečeno posle sastanka na konferenciji za medije da će Srpska napredna stranka, ali i Socijalistička partija Srbije i dalje sarađivati nesmetano, da još uvek nema određenih modaliteta u kom, na koji način će sarađivati zajedno. To je ono što je rekao predsednik stranke Aleksandar Vučić, ali da u svakom slučaju njihova saradnja će se odvijati dalje nesmetano. Napomenuje kratko na konferenciji za medije nakon sastanka i da će biti formirana stalna radna grupa i da će ove dve stranke zapravo kroz tu radnu grupu razmatrati izborne procese, kako će se ponašati nakon izbora koji treba da uslede, kako je najavio i predsednik Srbije Aleksandar Vučić 3. aprila naredne godine, ali i medijski nastup, kako je on kazao, će se dogovarati kroz tu stalnu radnu grupu. Ono što je još rekao, osvrnuo se i na te izjave Ivice Dačića koje je dao juče i u kojima je on rekao da ukoliko se govori o zajedničkom kandidatu, to će isključivo, kada je reč o ove dve stranke, biti Aleksandar Vučić. Na to se Vučić osvrnuo i rekao da o tome tek treba da se donese odluka. Nismo dogovorili sve modalitete, razgovarali smo o tome, Ivica Dačić i danas izneo i rekao da je za Socijalističku partiju Srbije, ukoliko bismo imali zajedničkog kandidata, prihvatljivo da kao kandidat SNS-a to budem ja, dakle on je to danas ponovio. Aleksandar Vulin je nešto ranije rekao da on neće da podrži bilo kojeg drugog kandidata. Nismo tehnički detalje, ako je to vaše pitanje, nismo to još dogovarali. Pre svega smo pričali o politici i onome što treba da uradimo u budućnosti za Srbiju. Sastanak Srpske napredne stranke i Socijalističke partije Srbije trajao je otprilike sat vremena. Nakon toga obratio se samo predsednik Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić. Ivica Dačić se nije obraćao niti bilo ko iz SPS-a, a ono što je najavio predsednik Srpske napredne stranke jeste da je skupština ove stranke 13. novembra, pa će se tada i verovatno više detalje znati, ne samo o funkcionisanju unutar stranke, već verovatno i o tome ko će izaći na predstojeći predsednički izbor. O sastanku naprednjaka i socijalista izveštava Ana Novaković. A pre sastanka sa predstavnicima SPS-a, predsednik Srbije sreo se sa Draganom Čovićem, bivšim članom predsedništva BiH. Na svom Instagram profilu Vučić je napisao da je srećan što je mogao da ugosti Dragana Čovića, predstavnika hrvatskog naroda u BiH, sa kojim je, kaže, razgovarao o svim važnim regionalnim pitanjima i pitanjima od interesa za dva naroda. Zajednički smo konstatovali da su Srbi, Hrvati i Bošnjaci konstitutivni narodi u BiH koji samo konsenzusom mogu da donesu odluke o svojoj budućnosti. Dakle, naš odgovor na sve krize je potpuno jasan. Dogovor tri naroda, napisao je Vučić. Čović je na svom Twitter nalogu naveo da je Vučiću preneo da promene izbornog zakona ne mogu ugroziti temelje BiH i da konstitutivni narodi i njihova prava moraju biti poštovani u potpunosti. Istovremeno u Zagrebu je srpski član predsjedništva Milorad Dodik. On je popodne razgovarao sa predsjednikom Hrvatske Zoranom Milanovićem. Šta je zapravo tema razgovora u Beogradu i Zagrebu? Za N1 je otkrio bivši izaslanik Amerike za Zapadni Balkan Matthew Palmer, koji sada nadgleda problematične izborne reforme u Bosni i Hercegovini. Mislim da se vidi hitnost. Politički dionici shvaćaju situaciju u BiH u ovom trenutku. Mi kao SAD vidimo tu hitnost da se napokon krene napred s pitanjem izborne reforme i ograničenih i targetiranih ustavnih promjena koje će pratiti tu izbornu reformu. Vidimo da 2021. nudi priliku, no taj prozor za nju se brzo zatvara. Radimo sa svim stranama kako bi ih ohrabrili da se angažiraju oko potrebnih ustupaka kako bi se sporazum postigao što prije.
Kako gledate na ponašanje gospodina Dodika posljednjih tjedana i mjeseci? Svi govore kako je on taj ključni destabilizirajući faktor. Točno, vidimo da retorika koja stiže od Dodika iz Banja Luke ne pomaže, stvara napetosti i podriva Dejtonski sustav. Nastavljamo ipak vjerovati da dogovor o izbornoj reformi koji je konzistentan s principom jedne države, dva entiteta i tri konstitutivna naroda plus ostali, koja se također bavi presudom Europskog suda, je ono nešto što će pomoći u savladavanju tih napetosti. U nastavku dnevnika i ova tema. N1 na barikadama u selu Rekovac kod Jagodine, kojima meštani sprečavaju istraživanje za još jedan rudnik litijuma. Pre toga o rebalansu budžeta. Narodna skupština po hitnom postupku i bez amandmana usvojila je rebalans koji je predložilo Ministarstvo financija. Povećani prihodi od 1.500.000.000 evra otvorili su prostor i za uštedu i za dodatne troškove. Fiskalni savet pozdravio je smanjenje minusa u državnoj kasi, ali je i upozorio da su rashodi paušalno objašnjeni. Ovo je glavni uzrok znatno punijeg budžeta Srbije nego što je to bilo očekivano. Potpuna otvorenost i gotovo nepostojanje mera protiv COVID-a doveli su do mnogo bolje naplate PDV-a i prihodi su prebacili pesimistička očekivanja sa početka godine. Zato je sada neophodan rebalans budžeta. Radi se o dokumentu koji je izuzetno pozitivan, a razlog za njegovo donošenje su mnogo, mnogo bolji rezultati u prvih 9 meseci ove godine od očekivanih. Naime, mi smo u prvih 9 meseci ove godine ostvarili bolji rezultat, verovali ili ne, za 183 milijarde dinara. Dakle, 1,5 milijardu evra i ono što želimo kroz rebalans budžeta da na pravi način preraspodelimo taj novac i usmerimo u ono što su prioriteti Vlade Republike Srbije, a to su prevashodno podizanje životnog standarda građana Srbije, podizanje konkurentnosti i atraktivnosti naše privrede i dalji nastavak ulaganja u kapitalne projekte. Fiskalni savet pozdravio je smanjenje deficita koji je rebalansom oboren na i dalje visokih 4,9% BDP-a. Zamjerka saveta zaduženog za kontrolu javnih finansija jeste netransparentnost. Pojedina ministarstva, kao i na primjer Kancelarija za javna ulaganja, uopšte nisu obrazložili na šta će potrošiti novac. Samo su upisane stavke i to vrtoglave, reči o desetinama i stotinama miliona evra. Pre svega se to radi na nešto što bi se da se jednom desi moglo smatrati kao aljkavost. Međutim, mi već imamo par godina činjenicu da pojedini budžetski korisnici jednostavno ne nalaze za shodno da neke svoje veće stavke rashoda obrazlaže. Znači, ideja budžeta je da izvršna vlast i budžetski korisnici traže od građana, odnosno od njihovih reprezenata u parlamentu, traže dozvolu za trošenje novca. I ako imamo neke veće stavke od 100 miliona ili od 200 miliona evra, onda ih treba objasniti. To ne znači da su te stavke same po sebi sporne ili neopravdane, ali treba dakle ih objasniti. Fiskalni savjet upozorava na novi nadolazeći ekonomski problem. Kako kaže Altipar Makov, svetska inflacija se otrgla kontroli i ima indicija da to nije privremeno. Povećanje inflacije će se neminovno odraziti na kamatne stope po kojima se Srbija zadužuje, zaključuje Altipar Makov i poziva na dodatno smanjenje budžetskog deficita kako Srbija ne bi rizikovala krizu duga. Petar Gajić, N1 Beograd. Zorica Rađenović, majka 21-godišnje Nine Rađenović, koja je 6. juna poginula u saobraćajnoj nesreći u Novom Sadu, saslušana je u policijskoj stanici Petrova Radin zbog, kako stoji u pozivu za saslušanje, nasilničkog ponašanja na javnom skupu. U predistražnom postupku Zorica Rađenović je ispitana zbog navodnog incidenta prilikom blokade puta tokom jednog od protesta Pravda za Ninu, izveštava Ksenija Pavkov. Poziv za saslušanje u policijskoj stanici Petrova Radin Zorica Rađenović dobila je skoro 2 meseca posle završetka niza protesta koji su nezadovoljni načinom na koji se vodi istraga o saobraćajnoj nezgodi u kojoj je 21-godišnja Nina Rađenović izgubila život, organizovali porodica i prijatelji nastradale devojke.
Zorica Rađenović je u policiju pozvana po prijavi osobe koja tvrdi da je pretrpela uvrede kada je automobilom pokušala da prođe Preradovićevom ulicom u Petrovaradinu, koja je tokom protesta bila blokirana. Zbog tog incidenta, majka stradale devojke saslušana je u predistražnom postupku zbog sumnje na nasilničko ponašanje na javnom skupu. Ja iskreno mislim da je to nameštaljka od strane... Neću unapred da pričam da se ne bi meni obilo u glavu, ali dobro znam da je hitna pomoć prošla, da je svako s malim detetom prošao, da je bolesnik prošao, da je prošao i onaj ko nas je psovo i da je prošao i onaj pijani kojeg je policija sprovela. Znači, mi smo svo vreme imali policijsko obezbeđenje. Kao što te neko pljuje, neko te hvali, neko te žali, znači botovi su tu. Ja sam bila spremna na to, ali na ovako nešto nisam bila spremna, zaista. Ovo je dno dna. Ja samo kažem, neka neko obuje moje cipele na 5 dana, a ne na 5 meseci, da bude majka u kući, da bude majka na groblju. Svaki dan. Ne želim to nikom, ali neka samo obuje moje cipele. Podsjetimo, posle saobraćajne nezgode 6. juna osumnjičenom 21-godišnjem PR iz Sremskih Karlovaca nije određen pritvor. Porodica nedeljama nije imala nikakve informacije o tome da li se istraga sprovodi, a izrazili su sumnju i u to kako je sproveden policijski uviđaj na mestu nezgode. Zbog toga su i počeli sa organizacijom protesta u Petrovaradinu. 2 nedelje posle prvog protesta, osnovno javno tužilaštvo zatražilo je pritvor za osumnjičenog, što je Osnovni sud u Novom Sadu odbacio. Posle poslednjeg protesta, koji je održan početkom septembra, saslušano je nekoliko svedoka, istraga je u toku, a prema poslednjim informacijama očekuje se veštačenje Saobraćajnog fakulteta u Beogradu. Ksenija Pavkov, N1, Novi Sad. A u Višem sudu u Beogradu saslušani su i članovi pokreta Ne davimo Beograd, koje je firma Millennium Team tužila za nanošenje štete žigu kompanije u zahtev za odštetu od 100.000 evra. Dobrica Veselinović iz pokreta Ne davimo Beograd kaže da je ta kompanija koja je bliska režimu podnela još jednu tužbu i protiv njega lično, a sve zbog izjave vezanih za institut Goša na Zvezdari, koji je Millennium Team kupio i na tom mestu planira da gradi stambeno-poslovni kompleks. Veselinović objašnjava da neće odustati od borbe za zaštitu javnog interesa. Apelacioni sud u Beogradu pravosnažno je oslobodio optužbi nekadašnjeg ministra privrede i privatizacije Predraga Bubala i ostale optužene za zloupotrebe prilikom prodaje paketa državnih akcija u Luci Beograd preduzeću Worldfin iz Luksemburga 2005. godine. Ovom odlukom potvrđena je druga prvostepena presuda specijalnog suda koji je zaključio da nije dokazano da su oni počinili krivično delo zloupotreba službenog položaja za koje se terete. Luka Beograd je jedna od 24 sporne privatizacije na koje je ukazivao i Savet za borbu protiv korupcije. Predstavnici pokreta Dveri okupili su se ispred zgrade RTS-a kako bi zahtevali da se zabrani emitovanje spotova Rio Tinta kako na javnom servisu, tako i na ostalim televizijama sa nacionalnom frekvencijom. Rio Tinto još uvek nije dobio dozvolu za eksploataciju litijuma, a spotovi se emituju, rekao je predsednik pokreta Dveri Boško Obradović. On je istakao da je pokret Dveri potpisnik deklaracije kojom se zahteva zabrana eksploatacije litijuma u Srbiji, koju, prema njegovim rečima, nisu želeli svi da potpišu. Rio Tinto ne dolazi u Srbiju sam. Niti može na bilo koji način da iskopava bilo šta po Srbiji da nema podršku vladajućeg režima na čelu sa Aleksandrom Vučićem. Vučić je sponzor Rio Tinta u Srbiji. Vučić i Zorana Mihajlović ga dovode. I neverovatno je i nemoguće je da Rio Tinto već otkupljuje imanja u Lozničkim selima, a nije dobio dozvolu za otvaranje rudnika, niti postoji studija o proceni uticaja na životnu sredinu. A da li se planira još jedan rudnik litijuma osim onog u dolini Jadra? Kompanija Balkan Mining and Minerals intenzivno istražuje područje kod Jagodine. Zbog toga su meštani Rekovca organizovali barikade. N1 televizija bila je na barikadama i na mestu gde je planirana nova bušotina za istraživanje. Kad ste najavili da ćete da dođete,
Ja sam se isplakao dva puta. Eto, toliko imam. Nemam dalje šta da vam kažem. Hvala. Niko nas iz lokalne samouprave nije obilazio. Ova opština će da nestane sa tim rudnikom. Ne, ovde više ljudi biti neće. Uplašeni bez ikakvih informacija i prepušteni sami sebi, meštani Rekovca brane na barikadi poziciju gde se planira bušotina za istraživanje bora i litijuma. Mladi ljudi, svi stanovnici Rekovca, to jest opštine Rekovac, su prosto se udružili i odlučni su da stanu na put tome. Svi ti ljudi su rešeni da prosto ne dozvole da im takve aktivnosti upropaste i život i biznis, ali zdravlje i prosto prirodu koju žive. Danas ovde vadimo bitku u Dragovu, sutra ćemo otići bilo gde, u bilo koje drugo selo iz naše opštine. Bušetina bi trebalo da bude na vrh brda, udaljena na stotinak metara od prvih domaćinstava, a put do nje već se sređuje. Kada vas meštani Rekovca, Levča i Dragova puste kroz barikadu, stiže se tačno do mesta gde je planirana još jedna bušotina. Istraživaće se da li ovde, ispod zemlje, ima litijuma i, kako se navodi, bora, pa ako ima, eto još jednog rudnika u Srbiji. Geolog, kako kaže kompanije Balkan istraživanja, ne želi da daje izjave, ali kratko potvrđuje zbog čega insistiraju na novoj bušotini. Zna se zašto istražuju mineralne sirovine, sa nadom da se nešto nađe i da eventualno jednog dana to bude rudnik. Jednog dana, ako Bog da, i ako bude sreće. Na području Rekovca između vinograda, polja i šuma već su napravljene dve bušotine, a da meštani nisu ni znali, jer se sve odigralo za vreme vanrednog stanja kada su bili zatvoreni. Mi smo praktično saterani u ugao i mora da se branimo. I želili bi da se neko pojavi iz naše opštine i da ljudima objasni šta to donosi i kako će ljudi štetu imati ili korist od eventualnog iskopavanja tog litijuma. Mi se bojimo da će da se desi da jednostavno jedno selo kao ovo Dragovo oboli 50% ljudi od kancera, a ono drugo 50% ljudi ode bez ikakve nadoknade, bez ičega, zbog straha. Prethodnih dana meštane na barikadama obišao je i glavni menadžer kompanije Balkan Mining and Minerals. Meštane je interesovalo sa kim kompanija sarađuje iz lokalne samouprave i zašto im se niko ne obraća. Mi smo došli da uradimo pravu stvar, da razgovaramo, da objasnimo sve, ali na to pitanje nemamo odgovor. Predsednik opštine Rekovac Aleksandar Đorđević nije bio raspoložen da za N1 kaže koja kompanija se nalazi u Rekovcu i zašto. Predsednik je na veću, tako da ne može. Da, imaju veću sad. Ni iz Ministarstva rudarstva i energetike za N1 televiziju do sada nisu odgovorili na ista pitanja, kao ni na pitanje šta je krajnji cilj bušotina u opštini Rekovac. Žaklina Tatalović, N1, Dragovo. Danas oko 17 sati izbio je požar u Novom Sadu u zgradi preko puta tržnog centra Promenada. Brzom akcijom vatrogasne službe požar je lokalizovan, a zgrada u ulici Blagoja Parovića je evakuisana. Nema povređenih, a prema prvim procenama materijalna šteta nije velika. Na teren su izašla tri vatrogasna vozila, nekoliko vozila policije i kola hitne pomoći. Do požara je došlo u stanu na 6. spratu, a pretpostavlja se da je uzrok kvar na aspiratoru ili instalacijama, prenosi 021. O vremenu narednih dana naša meteorološkinja Milica Tadić. Probotanik ulje divljeg origana dokazano deluje protiv respiratornih infekcija. Potražite u apotekama, drogerijama i prodavnicama zdrave hrane. Dobro veče. Danas sunce i košava, sutra više oblaka i severac. Nalazimo se u polju vedrine koje se prostire iznad većeg dela Južne Evrope, dok se severno od nas premeštaju oblaci. Uz okretanje vetra na severni u narednim satima, malo vlage pristići će i u naše predele, pa bi sutra trebalo računati na povremenu oblačnost. Tokom noći ostaje pretežno vedro i hladno. Ujutru će biti magle po dolinama i kotlinama, dok će se tokom dana smenjivati sunce i oblaci. Važno je napomenuti da kiše neće biti. Minimalna temperatura u noći pred nama spustit će se na vrednosti od -1 do +5 stepeni. U severac i oblake sutra će biti malo svežije nego danas. Najviša dnevna u većini gradova kretaće se oko 13-14 stepeni. A slično vreme pratit će nas i u četvrtak, dok nas od petka ponovo očekuje košava, a sa njom i porast temperature. Petak i dani vikenda biće sunčani sa maksimalnom do 18 stepeni. Toliko o vremenu za danas. Želim vam prijatno veče.
Probotanik ulje divljeg origana dokazano deluje protiv respiratornih infekcija. Potražite u apotekama, drogerijama i prodavnicama zdrave hrane. Bilo je to sve u Dnevniku. Vi ostanite uz N1. Sledi Iza vesti, gost Danica Vučenić, profesor Fakulteta političkih nauka u Zagrebu i Beogradu Dejan Jović. A od 20.15 pogledajte prvu emisiju Da razumemo, koja traži odgovor na pitanje da li smo prezaduženi. Prijetno večer.